Evo smo u live-u. Tu smo u live-u, isključili smo muziku da nam udare copyright, da prošli klip mi udarili copyright zbog muzike. Samo da podesimo zebanciju. Zebancije. Gran Turismo Sport, nemamo još ovo. Playlista. Gledam, nemam Gran Turismo još playlistu. Kako bi nemam? Nema se. Gran Turismo Sport. Vozimo trkice. Ne mogu se čuje uopšte ovo nešto. Šta se čuje, koji kurac. Nema, pogasio sam sve i background music. Pa ja ću upalim, jebe. Nek mi udaraju i copyright, ovo mi lupa. Bar nek ima ovo. Bar nek ima u meni. Da, u meni može, u lobby, u lobby. U lobby neka bude background music, volim i dupe. Vozimo se... Idemo, prelazimo bre. Arkade, neće kampanja. GT League, 11 pobjedu GT League, Lizzy. Vozimo Megane RS Trophy 2011. godine. Beginner Liga, Clio Cup, Mazda Roadster, FR Challenge. Da li je ovo pređeno FR Challenge? Front. Znači treba na auto koji ima FR. RX 7. Šta smo prešli ovdje? Sunday Cup je pređen, da. Sunday Cup je pređen i FF Challenge. Dobro, nije ceo FF Challenge. Nije ceo FF Challenge pređen. Ajde idemo. Šta da vozimo? Renault Megane. Front wheel drives. No, idemo, ajde. Idemo bi Megana vozim, bi baš me briga bi. Koga jebe? Vozimo Renault Megana u trci... Beginner Liga još, još smo na beginner levelu. Gran Turismo Sport. Live kasni, sigurno 40 minuta kasnim sa live-om. Učitavalo mi se, snimalo mi... Ujebote, bol. Mašina. Učitavalo mi se ovaj djavo. Brate, koliko bruju ovo. Update. Skidao mi se update. Ispravi ga na gas mali, tako je. Tako, turbina se pali odmah, brati. Ebe, lakše malo, momče. Lakše malo, momče. Osmo mesto. Polako se probijamo ka vrhu. Ništa ne čujem sebe, brate, ko pričam. Toliko jako brujio je. Gledaj ovdje. Sve u polo. Lepo, sere vam se u polo. Bilo neko udaranje ovdje. A to je polo, auto, brate, polo. A neću Volkswagena da vozim, pa makar je bio sponsor Volkswagena.
Peugeot, ovo CC. Ovo ja skače, brate, da, ovo je polo, lupo, šta je ovo? Ne, Bembara, evo. BMW, serije 1. Ne, Alfa Romeo, šta je ovo? Ovo je Ford. Ispred mene, ispred Forda, ne znam šta je ovo. Nek Alfa, ali... I viđenje prijatno. Malo mesta. No, zajebana krivina bila ovo. Baš. I nisam lepo ušao. 6 kruga vozimo u sranju ovo. Jebe, ti trku. O, fast is lep. Ajde sad da ga vraćam u prvu, jeste, boleće me patka. Agresivno, to nas je dovelo na vrbe, agresivno vožnje. A ne ova pičkinska. Kao brana s miljim drugozom. To volim kad bi mi šikanuo, vrat. Trkam se sad protiv sebe, ovi limunade. Dobar je Megan, brat. Ovo baš nije bilo ko treba počinu. Gde sam pobednik? Dobro, ovo su lake trke za početak, još u auto neka BZV. Ali dobro, će bude bolje. Još smo na početku. Kažu da je ovo bila igrica sranje. Da je bila igrica sranje, ali sve su to update-ovi ispravili. Kažu da je sad to jedan od boljih Gran Turismo serijala. Do sada. Ali kažu, u početku kad je izašla krš-krševa. Kaže, tako par pišu novine. Kako je to vožnja? Pa kakva vožnja, Pedro? Obaram softveri rekord iz krug u krug. Šta je, šta fali ovoj vožnji? Evo, izmalerisao si mi. Udarim kola, eto. To si ti kriv. Uroš Drobnjaković, pozdrav za Uroša Drobnjaković, neđu legendu. Legenda muda moja. Ovo sam ja legenda. Još sam mlad. Kad kočiš i to, kočiš. Puškaš, kočiš. Puškaš i kočiš. Nema kočnica, brate. Agresivna vožnja me dovela na vrh, ne kočim. Svi mi kažu, koči, što se opijaš. A ja sam gazdo daske dao. Gazdo daske samo, nema kočiš. Hoćeš ti da voziš? Dođi pa vozi, ajde. Ko toliko znaš. Final lap. Protivnici vozu Rigvec. Sad ću da kupim Peugeot 206, da vidiš šta je vožnja, dečko. Da vidiš kako se vozi, a ne ovo. Ovaj Megan, nervira me Megan. Vidiš 206-ica kako ide, leti, brate. Još ova kola nisu sportsko, ovo su... Pali gume bre, šampione, šampioni Niš. Focus prvi, ja Peugeot GT Sport, 208. Ako nema 206 ne vozim. O, pare, pare, dajte mi pare.
Prešao je u trkicu. Bila je limunadova trka. Kisela voda. Evo da vidiš čisto šta sam kupio za brata. Šta sam dobio? Gran Turismo Duel Club Ametist. Legend of Legends Ametist Driver. Hvala, hvala. Dobili smo opa, helmet. Autopolis. Mogu se obučem. To, imam i šlem. Sport vas update. I don't want to refresh. Thank you very much. Red Bull Ring. Hvala. Top Superstar. Cancel. Neću to da gledam. Cancel. Ne gledam to. Gde mi je garažica? Home. Go to garage. Evo da vidim. Kupio sam za brata ovo da vidi dok je tu još. Ovo sam kupio za brata. A45 AMG 2013. 355 konja, 2.0 motor, brate. Najbolji je 1900 kubika. Smejurija, brate. To je Mercedes. Ali ne mogu da ga vozim pošto je 4x4. A ovo ne znam, dobio sam Lexus neki. Na struju ide. Na čvrsto gorivo. E sad. Stvarno ću im da kupim Peugeot 206 ako ima. Pa šta je boli kurac? Maj meni. Ne, nije to. Gde se kupuju kolove? Izađi iz garažu, Ranđeloviću. Evo. Brand Central. Tu, Brand Central. Nove, imamo nove brendove. Dobar je. Uklapa se u registraciju najjači 2.0 motor na svetu. Jeste, Peđu. Što bi rekao Balotelli, jest. Dobili smo nove automobile. Imamo šta su. Toyota, Nissan, Honda, Subaru i Mitsubishi imaju nove. Dobro, neće se to da gledamo. Imaju nove, u update nove automobile. U Evropu, da li smo dobili neke nove automobile? Evropljani ništa, se nisu potrudili. Ajde, gdje je taj Francuzi, gdje je taj Peugeot? Gdje možete 206-icu na lager, momci? Hoću da kupim, ne pitam koliko košta. Showroom. Peugeot 208 GTI, pa nema ništa od toga. RCZ, ništa od toga. Šta je RCZ? Ne sviđa mi se. Znači, nema 206 Peugeot. Šta da vozimo? Kantu? Ma ajde pre. Ma kakvi? Ma nema ništa toga. Klinački, M3. Pa da. 93.000 za M3 dam, ne. Ne. Not today. A Barta vozi Fiću. Ma nima da Barta, bre. Lewis Hamilton ima svoju robnu marku. Evo opet. Opet se pojavljuju ove muzike, brate. I opet će da me karaju ne, moram da ugasim muziku. Nema vesi. Boli me kurac. Kampanj. GT League. Idemo dalje. Šta možda vozimo, šta treba da kupimo? Japanca nekog. Beginner League. FF Challenge. FR. Treba mi auto. Stars and Stripes. To može se vozi. American Cars Only. Stars and Stripes. Malo da se pomučimo. Tako je. Šta da kupimo od američka kola, brate? Kao džus. Raptor Survival Competition de France. Šta je ovo? French Car Only. Šta ja mogu da vozim još? Clio Coupe Mazda Roadster Coupe FR Challenge. Znači samo Front Engine Rear Wheel Drives. FR. Ništa imamo FR. Šta imamo da kupimo FR za ove pare? Brand Central, da kupim Dodge. Ajde, te poslušam. Da kupim Dodge. Pe, jebem ti Dodge. Mada Ford je Ford, brat. Focus, ne. Mustang GT, Premium Fastback. Gledaj. Evo ga auto Ford GT. Za mene. Pa da. Kaže američko vozilo 550 horsepower MR.
Pa zašto da ne bi? Lep auto. Koju boju da kupim? Učitite mi boju. Da budem Bumblebee sa crno-žuto, nema ništa toga. Quicksilver Metallic, ajde okreni se ovo da vidimo. Nema, skroz crn. Kao noć. Da. Kupili smo kola. Nema ništa originala, ne vozim to gluposti. Burago. Samo ovo. Vidimo Amerikanci šta kažu. To su sa trke. Home. Garage. Ford. Car settings. Level up. Level up. Ima se, može se. Level up. Može, može. Teresamo. Traction control. Ništa, to može. Sport hard, sport soft se vozi gume. Ne. Sport soft bez, sport soft. Samo softa ne gume se vozi. Standard. Tako je. Fully customizable, da. Dobro, će da probamo oko. Koliko traži? Milaš points required 556. Budžinga be do kraj. Pa da. No 800 konja. Da. Pa će ga smanjimo ako traže nešto. To je to. Da. Če vidimo da li ima teže trke. Evo trkamo se s američko vozilo. Čim možda će trebati da smanjimo ovaj kurac. Pa da be Ford, ide Ford brate. Ili Corvette C7 Cobra 427, Corvette C3 Viper GTS. Lili, evo šta tražim ja ovdje. Camaro, je li ima leveli tako da možeš kad hoćeš bilo šta vodiš? Pa ima bre Peđe u sve be, gledaj malo. Gledaj, prati radnju. Prati radnju, predraže. Gdje je predrag, šta radi? Šta ne znam. Šta radiš predraže, gdje si, pitaju ti. Jaše konje. Trenutno. Li, gledaj. Šta je ovo, trakovi neki? Li, vrate, ovaj zalepen. Za stazu. Pa neće ono kad se pređe iz ovo. Kad se pređe iz... Brate, on neće da koči, evo te mogu. Apex. Neće koči, šta je ovo bre? Brate, ovo setting sve mora se podešava, i kočnici i sve. On brate ide, ali... Najveći sam na pravo.
Idem 300 na sat, 180 milje. Da, to mora podesim sad milje i ovo. Ili, paklene ulice. Paklene ulice. Nema šta da tražim. Ovaj su u korvetu. Može duvaš karost u korvetu, dečko. Nema šta da tražim ovo. Mori ide, brate, ovaj, ne zajebava se. Avion iza mene. Pratim avion. Dobar je na buđenje na maks. Maks gas. Gasiranje, ne, ne. Dobro je. Izbegli smo malo. Pa neće da koči kad je 140. Jeste signal milje 140. To je 250 km na sat. Mora da ovo promenim pod hitno. Ne u Apex! Aaaa, u Apex udri opet. Odo smo. Malo sam ga stucao, nije opusno. Haramo američkim tlom. Šta da kažem? Hoću pare, bre. Daily workout next level. Nego šta? Nego šta, nego pare. 125.000 baksa, jo. 125.000 baka li je. Mora podesimo još jednu. Izvinjavam se što smaram svoje još settings, ali još... Još poznajem igricu. Mada sam igrao sve delove do sad na ovo. Na... Sve Sonyve konzole sam igrao sve igrice koje su zašle Gran Turismo. Sound volume, ne. Background music se isključuje, zato što... Zato što neću da, da mi daraju više za ovu corporate music. Units, to mi treba. Kilometri, tako je. System message, demo, principal, to je to, kilometri bre. Evropa bre, Evropa bre. Idemo dalje. Idemo dalje, haramo Amerikom. Sva sreći, mala staza branici. Ha, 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 novo smešno. Novo smešno predraže. Sad ću da štelim ja kola da bolje koče. Boli će me kurac. Willow Springs. Eto viš. Raise details. Kako da podesim auto. Ford. Select. Da, pretrku verovatno se može da se podešava. Sad ću podesim. Pojačam kočnice na maksimum da gruvaju, brate, da koči u mesto ne može. Oko vodiš da se vuče kao kurac. Vrum, vrum. Viper Dodge. Zdravo Nena Dimitrijeviću. Šone. Šone Wright Phillips. Car settings, da. Car settings, tires, brakes. Brake balance. Ovo samo. Front, rear. Ej, jebam u mater. Sport, soft. Uuu, jebote, ne mogu da povećavam kočnice. Suspension, brake. Što ne voziš Teslu? Teslu, pa nije, nemam pare da kupim Teslu, imam da mi pozajmite nešto. Ja malo pre se vozi. Evo, ovdje ću da izlatim. Evo, Peđo, dobio si stazu koja ti odgovara da poljevavaš. Vozim po pjesak. Polagao sam novu stazu, znam šta me čeka.
150 u krivinu ide auto, brate mili. Ne, ne, bolje auto imamo od ostalih, moram da priznam. Gledaj ovo je bre, hard track, šta je bre ovo? Optimus Prime. Što pravim? Uključi penalti. Penalti kill, pa uključeno sve bre. Nema još penalti na beginner, brate, igram još. S ovem trke... Nisu pro. Ovaj ovde, gde ćeš me prijatelju bre? O, mali, izvini. Moram da max gas, znači. Ne, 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 nemoj, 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 ljubite neče. Nemoj, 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 idi, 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 idi. Odoše gume, cepamo gume. Ja, majko. Big gilče. Da, da upali penalti. A ne, on sam pali penalti kad pređeš na... na trke većeg ranga, nemoj se pravite debili kad ste igrali jedan i drugi i dalje drugi ste igrali Gran Turismo, znate ko funkcioniše to? E, džilkoš jedni. Znate kako funkcioniše Gran Turismo, brate mili. Pešovani jedni. Zajebavate pošten svet. Spravi ga na gas, ljubim te, jao ne, u šumicu, molim te. Ovo je me smara iza, malo je dosadan. Hej do. Da li će Sale da mu pozajmi bagi? Prošli... Brate, hejteri koliko hoćeš, Peđe i ovaj su udružili Šone. Šone sve ja pipa uređaj. Pa izvlačim ga bre na gaz bre, ma tako je bre, cepaj. Pa da pita Sašo mu zavim, da vidim, da mogu, da bali mi radi kaha, beginner reče. Prošli... Ne, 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 molim te, molim te, jao mamu ti jebem. Šta li gledam poruke, jebem se u usta, u final lap ovo da napravim sranje, gledaj sad. Opet se moraju urim s korvetu, pa to sve zbog ovih dva debila što gledam, brate, ovo, šta pišu. Ako, ako. Ti si moj, maj, ti si moj, jao, moj si mali. Moram malo agresivnije da vozim, tu si moj u krivinicu. Nemaš zap, nemaš zap za krivinu, aj Pontiac. Firebird, šta je ovo? Kanadjanin vozi. Pa gde je Kanadjanin vozi kola bre? Vozi trke. Gde ima, ko ima Kanadjanin da vozi? Kanadjanin možda skače u ovo. Umetničko klizanje. RPG inače. Treba perem kola, sve sam ih umazao. Nemoj, molim te sad. Evo ti ga Đole majmune. Idemo bre. Beginnerče. Šone tu stazu vozi i spava. Prošli kroz dalje, nemoj po pesak. Pjesak? Korveta druga bila. Moli, ja uzimam pare, boli me dupe. Fuel consume i level 1 complete. American car only. Ovo je u trećeg šalti samo. Pa da. Interlagos. Brazil. Španija, Kolumbija. Idemo Interlagos. Idemo dalje. Hejteri. Dimitrijević i Ranđelović.
Mogu malo sada da pojaču hejt. Pojačajte hejt bre, bacite neku magiju. Ti si kao magija. Puni bre klipovi, gledaj. To. V8, V8. Interlagos, kakva li ovo staza? Formulska. Ja, ova staza u stvarno formu. Ubi čovjek. Malo sam ukratili stazicu. Izvinjavamo se. Ej, ovaj. Mile Kitić, kraljica trotoara. Gde ćeš, Mile? Aca Luka sa Dodge Vipera. Gde da prođemo ovdje? Učukamo farbicu malo. Ne znam u stazu Interlagos. Uzio sam nekad ovo na formulu kad sam izgledao Sony Keca. Kako je? Prošli smo. Vozio sam nekad formulu gdje stvarno na ovaj... To bila prva staza na F1, ne znam ja koji. Schumacher još bio tad... Ono najbolji. Aha, Mile Kitić prvi! Američki Mile Kitić. Burgus. Burduš. Evo ga Burduš prvi. Malo jači flex, izvini molim te Burduš. Malo sam ti ušao. Stazica, stvarno za mene stazica, Interlagos. Gledaj bre, vozim bre, prva liga, brate. 200 na sat, 300 na sat. Ti si gazda, prva liga. Tek prvi krug. Nemoj, molim te, udariš nigde. Izađemo na Sao Paulo. Više sam na travu nego što sam na asfalt. Na os. Veštačkavaj surface. Dobro, dobro. Nije loše, nije loše. Ne, zaboravio sam. Izađo na kupicu. Šta je bre ovo? Zanela me svetla velikoga grada. Ja sam prečicu, majke mi moja. Naravno sam bezobrazac. Ste protiv proklizavanja, se ne gasi. Kakav iskustvo! Ha. Overlap. Jao, zaglavilo mi se ovo. Joystick mi se zaglavio. Da, ne moguće ću opet izleti. Zanesem se u krivinu, brate. Stvarno sam debil. Znači mora paziti na ovu prvu krivinu i na ovu drugu, sad mora paziti. Ova je isto zajebala krivina. Zanesem uvek, daj. Već idem 300 ovdje, brat. 200 ili nešto. Pametno, pametno.
pamet. Bravo. Pametan krug vozi, majke mi, na iskustvu sa ovo. Izvlači ga na gas, dečko. Zadovoljan sam kako vozim ovaj krug, majke mi. Ništa ne krati ništa. Rekli me peđube, još nisam pobegao dovoljno, driftovi. A nisam na drifteru iz Tokije. Tu smo macane. Pobjeda. Another win. Gewinnen. Op, level up daily workout. Level up, tako je. Šta smo dobili od level up? Ništa još. Odelo, ne zanima nas. Belo odelo. Tokyo Drift, osvajamo Ameriku. Sljedeća trka, St. Croix. Nikad nisam igrao u trku, šta je ovo? Jedan krug samo se vozi. Šta nas čeka ovdje? St. Croix. Jedan krug St. Croix. Vozimo. Pale se turbine, krećemo. Ford Viper. Spavi se. Sad ću se spavam u live. Nisam skoro. Vozimo. Corvette C3. Da pocepam ovog Bumblebee i ovog. Ovo je neka cross country staz, šta je ovo? Turbo ring. Pa šta ćeš tu kad si slabi? Što ulaziš u frku kad si slabi? Dodge Viper i ovo je Stingray. Stingray ispred mene, Corvette. Ovo je Chevrolet Stingray u stvari, Corvette slušam. I Dodge Viper. Ćao Dodge Viper, prijatelju stari. Pokloni poljubac prijatelju starom. Nemoj, molim te ovdje. Sreće pa debeo pesak. Dubok. Zašto neće smanje brzinu? Pritiskam ovaj po kočnicu, što se glupira? Tokyo Drift. Izvini mali. Kakav crash. Crash Bandicoot. Daleko je sunce, momci. Da li mogu 300 da razvijem? Nemoj, nemoj sad. 200 metara od krivine. Bilo je 290. 290. Pozdrav Miki, pozdrav. Drugi je Nemac. Ludwig van Beethoven. Getoven rimski korona.
Šta je ovo, San Francisco? Gledaj, ovdje radi riba, majke mi. Baš to lep ambijent. Skretanje za Miami. O, evo milicija postavila ovo. Radar. Zapišite mi broj. Evo, guli farbu, guli farbu. Gledaj, ček ima puno neki posla. Da, šprica ovo. Poslednja deonica, šta je ovo? Mislim dolazim u ciljnu ravninu. 3.36. Jest. Final lap. Fastest lap. Bravo. Još jedan peker na američkom tlu. Pa dobro, ko je? Speedy King, Trophy Earned. Hvala za trofi. Doviđenja, prijetno. Exit. Exile. Idemo dalje. Sljedeća trka, Dragon Trail. Šta je ovo? Dragon Train? Trail. Trail. Ovo je neka stazica u prirodi. Lagana lerka. Ču vozim na lernu stazu. Viper GTS prvi, Cobra, F-150 Raptor, to je ovaj SVT Cobra isto. Korveta. Korveta F. Spava se, evo te ovoga. Mustang GT 515. Mustang GT 15. Viper GTS 02. I Ford GT iz 2006. godine, crne boje. Crne boje, turiramo ga, rn, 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 idemo. Sumrak. Gde se pale svetlo u kuću? Šta sam gledao? Hut. Idemo na kurac, kurs map. Menje be ove kurs map. Sam ovo uključuo desno, nije mi jasno. Sad me nervira. Tud se su... Ne znam da li ima ovdje bilo. Gledaj ga gdje je bilo i pazim da ga ne udarim. I udari ga, brate. Sve, brat. Velika materijalna šteta. Dickerson na prvom mjestu. Vozi Kobru kao Mile Kitić u spotu kraljica trotoara. Postala je kraljica trotoara. Morat ću da udarim majke malo da ga disbalansiram. Kao upaklen ulicu, ono naš. Dani Gromova. Tom Cruise. Kao Tom Cruise, bre. Ali plašimo. Lagano ono, mrmljenje.
Sad ću kao Stallone da počnem da mrmljam onaj film kad vozi. Ali malo jači gasio. Miki. Ovo je malo jači gas. Debel suto, ja ni svetla nemam. Zato sam ja retardiran, gledam vrate u ovo polomi kola. Sve mi ne pogledam kako sam napravio. Au. Jebeno je. Dobro, imam šan krug da se vadi. Brza deonica pa kočnica debela. Ovo sam fastest laps. Bože, gde udarijao kao debil. Samo gas. Mali break assistant. Ne. Zašto toliko brzo? Ću izgubim trku, majke mi moje. Znervirao sam se. Ma jel, ništa mi ne ide, brate. Pa kako da stignem sad ovo? Nikako. Ali ima nade, imam 56. Dobro, imam 40 sekunde da se zvadim, dve krivine imam. Mora se izvadim sad ovdje. E pa zed za malo, nećeš u mene. Ušao si mi u traction mali. Uviđenja prijatno. Smiri se mala, ulazim u cilj, tako je. 154.03.603. Fastest lap. Doviđenja, prijatno. Opet pobjeda, malo sam se povučio duše, malo sam vozio kao debil. Samo sam kriv za sve. Tu su pare. Vadi pare, al sake. Šta je ovo al sake? Kakva trka, kakvo ludilo. Vozimo Forda GT iz 2006. godine. Tamno crne boje. Sad ćemo da vidimo. Noćna staza, Amerika, Sever Amerike. Vis. Helikopter je tu. Highway. Prvo sam skrati malo menjač na ove staze da ima. Gdje se vozi sve do prvu do ovo.
Tako da je bilo skozi obilaženje. Oskreni jebem ti mater. Ti jebem kao volovska kola da vozim, bre. Ovo je razleteša čunjevi, momci. Samo gas, samo gas. Učeša ovog. Valjda ovi dvojicu neću da učešu. Da, da. Kao sam rekao ću da ih učešam namerno, jebak te boga. Beže ovaj, brat. Ušao sam u putanju. Dva dvaje se vozi ovaj krug, jebote, dugačka staza. Brate, ništa ne mogu. Ovde moram maksimalno da se mili, brate. Mili. Loka. Nezgodna staza, majke. Poginuo, brate. Čekaj. Udari mi ovaj. Polomi mi, oguli mi kola. Oguli mi kola, majmune jedan. Dosta sam se zvao, trebao sam ukrati menjač. Da pravi bržu transmisiju, a da nema veliki raspon. Za malo da pojedem. Znao sam što je zagače, znao sam. Vozi bre, vozi bre. Vozi, vozi. Vrlo profesionalno odvoženo. Pa je drugi krug. Uj, evo te ovo. Za spa. Može govorana jedna da se malo se probudim. Pa lošiji krug nego prošli. A prvi su. Lako, lako. Krivina me, uništi me krivina, uništi me na mjestu. Na korveta se nije oposuljila, brate. Final lap, nemam pravo više da grešim. Kao sam rekao, sad ću da pogrešim namjerno. Jebem te usta, debilska nenada. Ja ne greši, vozi bro. Čiji je Ford Stradling? Gledaj, udara u mene, pizdo jedna mala.
I pizdo, što radit ćete? 3 sekunde do kraja trke. Ko se je to? Nemoj da zaspiš sad. Brate, kako sve krivine, ja ih i ne vidim, evo to. I pred cilj me preva ovaj. Dobio si malo turbo, momče. Kakav danak na iskustvu? Kakav danak na iskustvu? Brana Smiljin. Brana Smiljin. Čuti pobedila na mišići. Daj prize nagradu, ne zanima me. I još jedna trka je ostala da kompletiramo turneju po Americi, 4 skakonice. Ostala je samo Maggiore. Che cosa? Maggiore, Firebird Trans AM 78. 78. godine, prvi, Corvetta druga, Firebird još jedan, Corvetta C3, 69. FSVT Cobra Raptor 11. godine, Charger, Hellcat, 2015. godine, to je onaj veliki, Bumblebee, Optimus Prime. I vozimo se, posljednja trka za večeras, za danas, ovaj mini live. Trajao bi duže, ali zbog velikog update-a koji smo morali da skinemo, ne nadano. Ovaj live je trajao bar 45 minuta kraći, šta da radim. Odužit ćemo se nekom drugom prilikom, možda već sutra, za volanom. A možda i jašimo konja. Ovo se nikad ne znam sa mnom. Jedno je sigurno, jurimo prvo mesto ovdje da kompletiramo turneju po Americi. Bez prvog mesta ne smemo kuće se vratimo na oči. Lepo bit će se i debili. Gledat ću što manje da pravim udarce i da udaram ljudi i da ovo. Biću safety driver pre svega, safety. Safety one. To mi za sad lepo ide, ti kažem, safety se stvarno. Stvarno vozim ono, džentlmenski. Bez bezobraznih prljavih poteza, udaranja od pozadi i to. I to. Dobro, možem malo pokvareno da uhvatim malo travicu da ga preteknem, ali to je sve dozvoljeno. Za sad. Za sad nemamo penalti. Udri kolo. Možda nisi. Tako je, nečo. Tako je, nemoj da guliš farbu. Pare su odbacane za to. Skupa farbica. Daniels prvi. Da li ćemo ga manuti u prvom krugu? Da. Nečagram prvi. Toliko što safety driving. Polo Mikola. Ovo je relativno kratka staza. Tri kruga ima. Krug traje minut i pol. Reglaža. Bravo, majstore. Baci sve. Sabotaža. Školski vozim. Aj, burgere, seri. Thank you.
legendarna vožnja. Legendarna vožnja, nema gde. Kako ga izlačim na gas? Doktorski. Tako klinački. Jedan od boljih trka. Danas. Bolje izdanje. Prvo... Moram ga vratiti u prvo ovde. Ljute su organizatori. Safety, safety pre svega, safety. Teško propuštam prvo mesto, iskreno. Pusti, tako je mali. Ford, brate, juri kao zmija. Korveta dosta da vrate, malu grešku napravimo odmetu. Eba, fajna lap, nemam vreme ja da pravim grešku. 58, još dve krivine imam samo. Moram da napadne koč, prvo mesto. Nema prvo mesto ko ti hoćeš. Nema momak, džabe, džabe ti je to sve. Još jedna krivina ostao. Dečko, vrijajem kočnicu, meni sam idio da me ti udaraš da ja izletim sa stasi. Izvini, molim te, doviđenja, prijatno. Doviđenja, dečko. Tako se osvaja Amerika. Pod ručnu. E, dečko, kad bi znao. Pa da. Volio bih da mi poklonite neka kola, Amerikanci. Što sam bio dobar vozač ovde u, na vašem američkom turu. Level up. Level 12. Pređen je ceo trofej. Trofej Amerike. Može, može neka kola. Bonus nešto. Ništa. Ništa nema bonus. Za američko ovo ništa. Info. Epičke. Ništa. Pređemo američki kup. Z Heritage, ništa vide. Uf, šta je u grup 4? Ovo su... Beetle, no, nova... Busevi. Znači, šta nam ostaje ovde? FF Challenge pređen, Sunday Cup pređen. Clio Cup, to će pređen. Ali ne sad. FR Challenge, to mora kupimo FR Auto. Mazda Roadster Cup, dobro. F-150 Raptor Survivor, ne znam šta je to, po, negde po vodu, po kišu. Da, da. Šta je ovo, džipovi? To je to, u sljedećem live-u polažemo za kolo. Definitivno. Definitivno se polaže za kolo u sljedećem live-u. Mogu da vozim u ametisticam, da, jest, jest. Amater ligi mi je otključen, aha, dobro. 19 pobjeda u ligi. Beginner liga. Očistit ćemo beginner ligu celu, da pređemo sve trofeje, da skupimo. Pa onda ide amater liga, znači Clubman Cup, tetejci, 4x4, tu imamo auto, tu imamo auto za 4x4, to sljedeći put radimo. 4x4 vozimo mečku, Boxer Spirit može, J-Sport, vidimo da vezmo Red Bull X, dobro, još smo green za ta, te takve trke, ali dobro. Ima dosta Lilić, sad ima trke formula, lelelelelelele. Odlična igrica, odlična igrica, odlični update. Daily workout complete. Op, op, gift car. Ajde, ajde, kocka, kocka, volim gift car. Šta mi je dalo? Daj, daj mi, daj. Šta si mi dalo, bre? Gledaj kakva kola sam mogu da uzem, dalo mi ovo, bre. Verix, Subaru. Puuu, Subaru Imprecu, nikad nisam voleo Imprecu. Ajde, beši. Razočaran sam. Više nego razočaran. Ništa. Ljudi, hvala što ste pratili live, hvala što pratite ovaj kanal. To je bilo to za danas. Sutra neki novi live sigurno. Sigurno imam vremena, radim prepodne. Popodne mogu neki novi live, možda uveče bude neki live. Uskoro najavljujem PES 2020. Igramo PES 2020 uskoro. Možda već petak. To jest ne mogu petak, za vikend.
Ništa, to je bilo to, ljudi. Hvala što ste pratili i vidimo sutra. Sutra ili ću da vozim ovo ili jašem konja. Vidim samo brat kad ima obaveze da lasuje nekog. Ćao svima, pozdrav. Pa da. Evo ga, hater si javio odmah. Šta opet pesa ne FIFA? Evo FIFA na prvi vidi kao crtani film. To je futbol za dečake, pes je za muškarce. Doviđenja, prijetno. Pametno mi je dosta šta sam rekao. Pozdrav, Uroše, pozdrav.